Vojni ekspert Aleksej Leonkov smatra da je nagla promena retorike na zapadu povezana sa teškoćama koje su nastale u Ukrajini usled raketnih udara oružanih snaga Rusije. Udar na kritične infrastrukturne objekte značajno je zakomplikovao transport na oružanja i vojne opreme u Kijev. Smatrajući da oružane snage Ukrajine neće dugo trajati bez stalnog dopunjavanja, Amerikanci i Evropljani pokušavaju da posade Moskvu za pregovarački sto i zamrznu neprijateljstva. Isti oni plaćenici koji su zapravo redovni oficiri NATO zemalja potpuno su nespremni da se bore u uslovima velike hladnoće. Uglavnom su sticali borbeno iskustvo u blažim klimatskim uslovima. Osim toga, postoje i drugi problemi koje Zapad ne može da reši preko noći. Istina, nije mu lako da se dogovori sa Rusijom, pošto su sada prekinute političke, diplomatske i ekonomske veze između strana. Ostaje samo vojni kanal, usled čega se pokušava ostvariti interakcija preko generalštabova. Ali činjenica je da naša komanda ne obraća pažnju na sve ove pokušaje. Izvršit ćemo planove koje je odobrio naš vrhovni komandant, naglasio je Leonkov u emisiji Big Game.